Došli i hvala vam što ste u Ranku. Bolje vas našli, hvala na pozivu. Dobro jutro, hvala za ovu divnu filmsku najavu. Hvala vam, pa da, u ovom filmskom vremenu, kako živimo ovih narednih dana od sinoć. Zaista smo vrlo uzbuđeni. Čini nam se, baš sinoć sam razgovarao sa autorkom koja je stigla iz Nemačke i koja inače i tamo radi festival. Kako nam se čini da je posle godina korone ovo možda ne izlazi godinama. Ali ona neverovatno dinamična, živa žena. Vi ne možete da verujete da je ona takva. A onda postepeno otkrivate da je ona jedna od onih koji su preživeli holokaust. I da ona u sebi... Ozbiljnog muškarca, kao što se ovde u Srbiji. Jel ćemo moći to da pročitamo između redova? Nemoj da kakav reper, to ideš tamo po, sigurno ste to čuli, kakav reper, sad ćeš da se baviš muzikom, daj neki ozbiljni posao. Naravno da ima i toga i ja mislim da je, ja sam vrlo ubeđen da je meni vojska pomogla na neki način da sazrem u životu i to je nešto što ja kao i drugi protagonisti filma reflektuju na određen način, to je tema. Novak sa tim delom tvoga tela imao najveći problem. Znaš što, gde god da baci loptu, on stigne. I sad kad sam te vidio, kažem, gledaj, ova stiže sve što mi ne budemo mogli. Divni ste mi, kako ste? Evo, tu sam. Juče smo se malo, kao bila je drama zbog tajminga, ali evo danas malo opušteniji. Pa da, tu sam. Čekaj, sad nisam navikla na ovoj strani, ovako ću. Da. Dobro, to je to. Kako god da nas nameste, nismo loši. Nismo, da. Znaš šta mi se sviđa? Sviđa mi se to što su nas i oni koji su nas čekali 3 meseca. Dobro, Bili ste pričali. A mi za početak imamo čoveka za koga je Miško Ražnatović, znaš što bira, pronalazi, plasira. Kako ne, našo Jokića, da, Micića. Tako je. Rekao, kaže, ma nije MVP ovog prvenstva bio ni Bogdanović, ni bilo koji drugi igrač. Diraj mi Bogdana. Ne, ali slušaj, ni bilo koji drugi igrač, nego naš prvi gost. Može da bude relevantna i u svojim godinama. Idemo prvo na špicu, a onda nešto što je suprotno od onoga što mi radimo u svakoj emisiji. Ne idemo pa dam, jer to ne znači to znači pa dam. Lupa srce za svaku emisiju. Ajde. Može? Može. Volimo te puno. Pa samo tako može i da se radi. Ljubim vas. Ćao. Kecne 11.